Ovog jutra razgovaramo sa Novicom Radovićem ispred Foruma pravnika Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro na vama i vašim gledalcima. Evo ovako, možete da nam objasnite baš kako teče put od pripravnika, odnosno od završetka pravnog fakulteta i gde ste vi sebe videli u stvari? Naravno, zadatak svakog mladog čoveka jeste da odabere put kojim će proći. Prosto kada se radi u pravničkoj profesiji, tu se nameće jedan ovako širok spektar izbora. Mnogi, jel te, zbog adekvatne novčane naknade se opredeljuju da svoj pripravnički staž zasnuju u advokatskim kancelarijama, zanemarujući recimo neke prednosti koje im može doneti obavljanje pripravničkog staža u nekom od pravosudnih organa, bilo da se to radi o tužilaštvima, sudovima, ali zašto da ne i kancelarijama javnih izvršitelja, ali i javnih beležnika. Tako da prosto mladi nekako opregledaju taj finansijski moment na osnovu koga se i opredeljuju da zasnuju pripravnički staž. Pritom pripravnički staž, jel te, traje 2 godine, s tim što se pripravnik, jel te, pri isteku pripravničkog staža od 2 godine, da kažemo, uslovno rečeno, otpušta na 3 meseca radi pripreme pravosudnog ispita. Sam pravosudni ispit jeste, dakle, jedna kruna, da se kaže, pravničke profesije, gde prosto danas pravnik sa položenim pravosudnim ispitom jeste nešto što je neizostavno i je potrebno. Vi kada pogledate masu, dakle, konkursa za posao, prosto uvek se navodi ta stavka diplomirani pravnik sa položenim pravosudnim ispitom. Naravno, ono što pripravnički staž opet kao jedna prekretnica i jedan, da kažemo, put svakog svršenog studenta jeste što on stupa, dakle, samim zasnivanjem pripravništva stupa sa terena teorije na teren prakse i on tu već polako počinje da uči da kažemo, praktični zanat pravničke profesije. Naravno, to opet zavisi od toga gde je zasnovao pripravništvo, kakav mu je mentor, odnosno kako se to stručno pravnički kaže, principal, jer u zavisnosti od onoga ko vam je mentor i njegovih, da kažemo, nekih afiniteta i volje da on na vas prenese znanje, vi ćete biti opet spremni za polaganje tog pravosudnog ispita ili ćete se prosto naći u nekom momentu da vas baš nisu obučili u adekvatnoj meri da biste vi mogli da položite pravosudni ispit, što naravno, opet pravosudni ispit zavisi od samog pripravnika, od njegovih afiniteta, da li više naklonjeni krivici, parnici. Opet, kada zasnivaju pripravnički staž, oni se opredeljuju, dakle, u 80% slučajeva da to budu bilo advokatske kancelarije ili pravosudne institucije koje su, da kažemo, usko vezane za krivično pravo. Pa će oni... Je li to sada najpopularnije? Pa najpopularniji, obzirom na i pređašnje događaje od prethodne godine, a uopšte nekako krivica jeste, da kažemo, živa, to je živi predmet, opet jesu živi predmet i ostali, da kažemo, po pitanju parnice. Najzanimljivije nekako. Pa najzanimljivije jer upravo se vi tu susrećete sa kriminologijom, penologijom, sa maloletničkom delikvencijom, suzbijanju korupcije, visokotehnološkog kriminala, znači nekako prosto... Svi smo mi kao mali gledali one serije kriminalističke, pa smo se u jednom momentu i poistovećivali sa, ne znam ti, forenzičarima, kriminolozima, inspektorima i nekako možda je to uticalo prosto na mlade da više odaberu, dakle, taj pravac ka krivici, nego recimo ka parnici. Međutim, oni u parnici stvarno mogu da savladaju jedan širi spektar oblasti prava koji nije prisutan u krivici. To bi bilo, recimo, pogotovo rad na ugovorima u privredi, nasledno pravo, porodično pravo. Znači, opet, građansko pravo je nekako, da kažemo, nosi jedan širi spektar, ali se pravnici više, kažemo, opet u 80% slučajeva, opredeljuju za krivicu. A kasnije nekako, uglavnom, za advokaturu, u najčešćem broju slučajeva. Jeste, pa naravno, pretpostavka jeste gde ćete zaraditi više nego u advokaturi. Pogotovo sad kako je povećana i advokatska tarifa i nekako su sad više naklonjeni tome. Ali opet kažem, mišljenja sam da nekako pravosudne institucije pružaju i tekako veliki spektar znanja. Ja recimo, kada sam počinjao, prosto nisam znao kako bih rekao odakle da krenem. Ja sam, da kažemo, proveo 1,5 dana pripravničkog u advokaturi, kasnije je to
prosto je to spletom okolnosti prešlo na Više javno tužilaštvo u Beogradu. Stekao sam zaista fantastično znanje iz oblasti krivice. Prosto me je to nekako zanimalo. Uvek sam imao neku odbojnost prema privredi, prema parnici, ali opet kažem, u zavisnosti od afiniteta, dakle, pripravnika, oni sami treba da se opredele. Pritom ono što pravnička profesija, dakle, jeste jedna, da kažemo, koliko to sad možda se neko neće složiti ili zvučalo, paradoksalno jeste human poziv, bez obzira na sve anomalije koje uopšte postoje nosi, i nosi, da, jer vi prosto bavite se ljudskim životima, recimo na nivou, evo, konkretno osnovnih tužilaštava, advokatski pripravnici, ali i saradnici mogu da postupaju u predmetima za koje je zapećena kazna zatvora do 5 godina, odnosno za krivična dela do 5 godina, a viši saradnici za krivična dela do 8 godina, gde vi već tu možete napraviti razliku, znači opet ni 5 godina nije malo, tek 8, a kamoli više, čak ni 3 godine, i tu vi već vidite da jednostavno pravnik mora da nosi opet neke moralne osobine, neke uzuse, kodekse ponašanja, dakle neka pravedna kriterijume merila da bi uopšte pristupio, jer svaki predmet jeste za sebe, različit je, mora se pristupiti, dakle, na prosto drugačije načine, ne može se, da kažemo, šablonski raditi, znači prosto mora jedan, da kažem opet, ljudsko-pedagoški pristup na konkretnu situaciju, naravno, uz poštovanje zakona i propisa koje nosi. Funkcija sudije je svakako vrlo odgovorna, a nekako se čini da malo, da kažem, kolega prelazi upravo na tu funkciju, ali pojavili su se i podaci da će do 2030. godine negde oko 60% sudija otići u penziju. I doći ćemo, ako se ovakav trend, da kažem, nastavi do toga da neće biti dovoljan broj sudija, a veliki će biti broj predmeta sa druge strane. Pa jeste, to je, da kažemo, neka analiza, dakle, koja se već određeni broj godina vrti u javnosti, dakle, upravo da do 2030. godine 60 do 65% sudija će navršiti svoj radni vek i prosto će otići u penziju. Ono što jeste privremeno rešenje jeste da se taj radni vek podigne na 67, 70 godina, ali prosto morate uzeti u obzir, dakle, biološke godine, dakle, i tih sudija gde prosto vi posle određenih godina jednostavno ste ne samo zasićeni materijom, nego jednostavno stiče se utisak kao da jednostavno morate, sad to će možda zvučati grubo, ali osloboditi ne prosto, nego dati šansu mladim ljudima da oni, jel te, u zavisnosti od tih kriterijuma i merila vrednovanja i napredovanja koji se uopšte traže kako bi neko ispunio uslove i postao sudija ili javni tužilac, da prosto jednostavno sve to prati svoje tokove. Nekako. Da, a šta bi, recimo, kada govorimo o pripravnicima sada i dalje, šta bi to, recimo, nekog pripravnika u tužiloštvu ili, recimo, sudskog pripravnika, da kažemo, motivisalo da on ostane u toj branši i da posle pravosudnog ispita svoj, da kažemo, svoju karijeru nastavi upravo u sudu? Pa u mahom to je, dakle, jel te, prvo i da kažemo ono osnovno što je prepoznatljivo među kategorijama pripravnika i saradnika jeste upravo finansijski moment. Međutim, ne možemo, opet kažem, sve svesti na finansijski moment, jer nekako, opet možemo svojiti onim, znanje nema cenu, negde ima, negde nema. Znači, prosto ono što se pokazalo, dakle, kroz opet neke i analize i afinitete, dakle, mladih ljudi, zašto se opredeljuju da odu, recimo, u sudove i tužilaštva, jeste prosto izazovnost, karijera neka koju hoće da ostvare. Opet vi kada radite pri pravosudnim institucijama, prosto vi na neki način služite i svojoj državi, jel te, ulažete sebe, prosto ste korisni za društvo, za državu, dajete neki svoj maksimum doprinos u svemu tome, u borbi protiv kriminala, ako se radi, opet kažem, o krivici, u parnici, ukoliko su, dakle, neki privatno-pravni odnosi. Tako da... Ali da bismo to možda motivisali mlade ljude da se upravo odluče da idu tim putem, kakav je dalji put, dakle, posle polaganja pravosudnog ispita, koji je dalji put u ovom slučaju, znači, već sada saradnik?
Pa, posle polaganja pravosudnog ispita, dakle, pravnik sa položenim pravosudnim ispitom ima dve opcije. Prva, dakle, opcija jeste da položi advokatski ispit, dakle, pred advokatskom komorom i da prosto započne, da kažemo, karijeru advokata. Može otići, dakle, kao saradnik u tužilaštvo, u prosto sud i onda će da započne jednu drugu, da kažemo, karijeru pri pravosudnoj instituciji. Ali mahom je primećeno da i dosta njih prosto, verovatno opet kažem, se svelo nekako na taj finansijski moment, što razumljivo je, ali je donekle i pogrešno, menjaju profesiju. Mnogi odlaze i u IT sektor. Dakle, prosto vi 4 godine, da kažemo, ste utrošili na neki dakle, fakultet, odnosno u konkretnom slučaju pravni fakultet. I to ne je ni malo lak. I to nije malo, ni malo lak. Ovaj, svi, naravno, rimsko pravo, to je dakle, najpoznatiji predmet koji ima ovaj, 300 i više i kusur strana. Ovaj, i po tome je i generalno uopšte pravni i poznat. Ovaj, ali prosto opredeljuju se nekako za zasnivanje dakle, nekih drugih radnih odnosa, nekih profesija, a neki prosto, što se i praksa pokazala, ne vide više sebe u pravničkoj profesiji. Prosto je to, 4 godine su iskoristili, školovali su se recimo za pravnika, ali dalje se nisu videli iz XY razloga. Da, to bude nekada i više. U najboljem slučaju budu te 4 godine, ali vrlo često bude svakako i više. I evo, što bi možda ispomenuli, taj master, recimo, da li on znači u stvari za pravosuđe, master program ne znači mnogo, ali za druge ove struke, konkretno i rad čak u nekim državnim organima znači u smislu tih nekih kvalifikacija? Pa jeste. Samo, dakle, dobro, to se nekada zvalo magistarski, to je na kraju prihvaćanjem ovih novih evropskih propisa o obrazovanju svedeno na master pravnika. Što se tiče za rad pri državnim organima uopšte, on vam, da kažemo, znači vam ukoliko ste vi odabrali da nekako usmerite vašu karijeru, dakle, u tom pravcu. Pa, na primjer, ukoliko ste završili master na studijama koje se tiču iz oblasti krivičnog prava, vama će to i tekako značiti upravo u onoj oblasti u kojoj i radite, jer primenjujete dakle, sve to, opet kažem, kriminologija, penologija, dakle sve to utiče, nadograđujete sebe. Ono što je vrlo bitno za mladog pravnika jeste dakle, da prolazi što više obuka, što više praksi, jer nekako u zadnje vrijeme i stav, dakle, ne samo studenta, uopšte i svršenih pravnika jeste odradio sam dakle, taj fakultetski deo, jel te, taj životni deo kao najbitniji koji je do mene, nema potrebe dalje, to je to što sam naučio, ne, uvek ima potrebe, uvek treba da se, što se kaže, do škola, da se doškolujete za nešto više, da prosto stičete nova znanja, seminari, obuke. Ono što je vrlo bitno u pravničkoj profesiji jeste retorika i na što opet apelujem stvarno mlade ljude, znači to je jedna vrlo bitna stvar, jer vi sutradan kad uđete dakle, u sudnicu koja opet, jel te, ne samo da je, kako se kaže, hram pravde, nego jedna velika pravnička arena gde ćete se vi susretati sa raznim profilima ljudi, prosto morate da opet u komunikaciji s njima zadržite svoj nivo, a da nekako na jedan stručan i, da kažemo, dobar način, uz apsolutno svu pomoć retorike, odbranite predmet, ako ste, jel te, na advokatskoj strani, ili da prosto zastupate, na primjer, javnu optužbu, ukoliko ste na strani javnog tužiloštva ili u tako je sudskom slučaju suda. Kada ste evo spomenuli te prakse, da li nedostatak istih, da kažemo, neki glavni problem sa kojim se studenti suočavaju s obzirom na to da imamo već svršene pravnike koji ne znaju kako tužba izgleda? Pa da, to je što se pokazalo godinama unazad, jeste problem što diplomirani pravnici kada izađu sa pravnog fakulteta, oni prosto ne znaju kako izgleda dakle, neki pravni akt. Jeste da oni mogu, naravno, samostalno da putem interneta pretraže, da vide sadržinu izgled tog pravnog akta, ali apsolutno da je mnogo više korisno kada vam stručno lice, bilo da se radi o profesoru, nekom sudi, tužiocu koji će da održi neko gostujuće predavanje, da vam prezentuje neki pravni akt, da vam objasni njegovu ulogu, značaj, sadržinu, pogotovo dakle, koja vi pravna sredstva možete da ulažete na taj pravni akt. Ono što znam jeste da konkretno u slučaju Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, oni na 4. godini imaju dakle, predmet, odnosno da
više da kažemo, jeste praksa koja traje, ako mi sećanje ne vara, neke, da li nedelju ili dve nedelje, što jeste, da kažemo, malo vremenski. Mislim da su dve nedelje, da. Dve nedelje, da. Ja se sećam u mojim studentskim danima, ja sam nekako gledao da ostane makar mesec dana, jer sam uvideo, jel te, prve, dakle, taj moj susret sa praktičnim radom jeste bilo, čekaj, ovo je predmet, prašnjavo, puno papira, malo je iscepano, ali to je prosto predmet koji teče i razvija se dalje u zavisnosti od postupka. Znači, nekako je mesec dana, da kažemo, jedan minimum koji prosto student, pripravnik negde može, dakle, pri nekoj opet instituciji, nekoj ustanovi da prođe, da bi on uvideo sve prednosti, dakle, jer prosto pravnički sistem jeste razgranat sistem, pravnička profesija je neizostavna svuda, od privatnog sektora, korporacije, banke, razne firme, preduzeća, državna, privatna, pa sve do tih pravosudnih institucija. Ali ono što zaista bi trebalo i što je, da kažem, opet sugestija radnih i pravnih udruženja, pa opet i Foruma pravnika Srbije, jeste, dakle, apel na obrazovne institucije, jel te, pravne, da što više polažu, dakle, energije u taj praktični deo, jer nije sve samo teorija. Vi u teoriji zaista naučite dosta toga, ali na kraju i tom studentu koji, jel te, teorijske se obučava, doći će mu preko glave svega i on neće znati kako u praksi da primeni. Zato najbolje što se pokazalo jeste spoj teorije i prakse i opet sa mnogo većim akcentom na taj praktični pristup pravničkoj profesiji. Jasno. Ono čega bi se još i dotakla jeste reforma pravosuđa 2011. godine. Koliko je ono uticalo na rad, konkretno, ajde, tužilaštva, gde radite? Da, čuvena reforma koja nekako je, što se kaže danas, žanjemo plodove te. Pa ta reforma sama po sebi je bila nekako brzinska, to se i pokazalo, opet pod uticajem, jel te, pregovaranja za pristup Evropskoj uniji. Pa, znate kako, opet, malo je nezahvalno govoriti o tome, jer prosto tada pravosudni organi koji su se nosili sa tom reformom su imali jako težak zadatak, znači bukvalno da faktički preko noći se transformišu u ono što se pokazalo danas, da opet imamo sistem koliko toliko stabilan je, ali naravno svaki sistem ima i mane. I mislim da prosto u narednim godinama, ukoliko pogledate, dakle, akte kojima je, jel te, od strane Ministarstva pravde predviđeno da će da se pravosudni sektor reformiše, jel te, u periodu koji je već bila od 18. do 24. pa i nadalje, daje rezultate. Prosto vi imate nosioce pravosudnih funkcija uopšte kada se radi i o Ministarstvu pravde, dakle državne službenike koji su prepoznali da jednostavno pravosudni sistem treba da se reformiše u onom svom najboljem svetlu, da on ide u apsolutno za sada dobrom pravcu, uvek ima prostora da se poboljša, da se prosto neke stvari poprave. Tako da ja verujem da kako s godinama to bude sve prolazilo, da će pravosudni sistem biti efikasni i efikasni. Naravno, vi uvek kroz medije možete čuti onu krilaticu nepoverenje građana u pravosudni sistem. Građani prosto bi trebalo opet sa jedne strane da shvate da pravosudni sistem apsolutno obraća pažnju na njih, iako to u javnosti deluje da to nije tako. Znači, pravosudni sistem je svestan svih svojih mana i nedostataka, svestan je potreba građana i prosto vi imate i situacije u kojima građani se obraćaju sa nekim predstavkama, sa podnošenjem nekih podnesaka. U 90% slučajeva jesu to krivične prijave koje jednostavno neki završavaju prosto odbačene iz razloga što ti podnosioci nisu priložili dokaze, jel te, za ono krivično delo koje prijavljuju, i onda vi prosto se susrećete u javnosti sa jednom situaciju, evo, odbacili su mi krivičnu prijavu, taj pravosudni sistem je korumpiran, to je ovo, ne, prosto, znači, pravosudni sistem funkcioniše, dakle, na osnovu zakona, tačno, jel te, predviđenih odredaba koje se tumače i prosto ako vi kao podnosilac krivične prijave niste tu krivičnu prijavu adekvatno, jel te, precizirali, naravno, tu je opet i javni tužilac koji
prikuplja dokaze na osnovu vaše krivične prijave. On procenjuje da li je svrsishodno, da li uopšte treba da se uđe u tu krivičnu prijavu, da li je izvršeno neko krivično delo. Prosto, opet, nije samo do, da kažemo, pravosudnih institucija, nego i građana, kako oni postavljaju, jer oni su nam, dakle, uopšte glavni materijal. Kako ste podneli, mi to možemo da vidimo, može se preduzeti neke radnje, tako da prosto građani moraju da razumeju da za takve stvari ne postoji čarobni štapić, nego koliko je i do pravosudnog sistema, toliko je i do njih. Dobro, naše građane je nekako, makar važna ta stigma, da vole da se sude nekako i da vole da idu na sud, makar to možemo videti i po malom broju slučajeva uspešne medijacije. Jeste, da. Pa ja prosto ne sećam se niti pamtim da kod nas, što se kaže u našem narodu, medijacija jeste neko rešenje. Mi nekako smo više kao narod naklonjeni parničnim postupcima. Tužiću ga, to mi se više sviđa, ali naravno, medijacija je sve više zastupljena u Evropi. Tu su prosto jedni, da kažem, fantastični načini da prosto vi ne stvarate sudske troškove, da bespotrebno ne ulazite u sudske procese, jer prosto procesi u parnicama jesu, makom slučaja, neizvesni. Vi imate volju i, da kažem opet, želju, jel te, da tužite nekoga, ali prosto morate da budete svesni da kada tužite nekoga, da ukoliko ste tužbeni zahtev koji ističete postavili pogrešno, sud neće imati drugih mehanizama nego da odluči u skladu sa zakonom onako kako je postavljen tužbeni zahtev, bilo od vas ili od druge strane. Tako da medijacija jeste jedno dobro rešenje, što se kaže win-win situacija, gde prosto ste spremni da sednete, što se kaže, za pregovarački sto i da prodiskutujete, jel tako mogu najblaže tako da kažem, bez upiranja prsta u suprotnu stranu, da prodiskutujete šta je to što je problem koji je nastao između te dve strane i da se nađe neko kompromisno rešenje. I mislim da bi medijaciju trebalo prosto praktikovali da izađemo iz ovog našeg mentaliteta tuženja. Znači, jednostavno da počnemo da svi dogovaramo se, da komuniciramo na jednim razumnim, normalnim osnovama. Tako da mislim da za medijaciju i tekako dolazi vreme i da će se ona biti jako upotrebljiva u našem narodu. Novice, hvala što ste bili sa nama ovog jutra. Hvala vam.